branio Dule ovde, Vajs, Sanjar izlazi ovde. Ovde je Benda, kad prođe Dule, ovde je ovaj, ovaj. Znači, Dule, ne ideš u blokadu s Kansom, ideš kroz njih dvojicu ovde, sastavite blokadu. Benda i Kosovo, ok. Benda, sastavi blokadu. Ja? Ti si s loptom ovde, fintiraš Sanjara ovamo, ne daješ pas, nego čekaš Dule, ti zadnji kroz njih dvojicu ovde. Pa se ne pravite u napad. Sam si lepo se na mesto, nemoj falu napad, samo da bude. Ti kao kreneš lagano u blokadu za Kosara i onda kroz njih dvojicu krenu, samo ti pazi, malo ranije sastavi. Nemoj najeg da vide o čemu se radi. Što kao čekaš gore, samo sastavimo ovde. Ovaj će da